Dragačevsko selo Grab 4,5 dana bilo je bez struje. Nakon višednevne borbe montera koji su iz Gornjeg Milanovca pritekli u pomoć kolegama iz Guče, sijalice su zasvetlele u većini domaćinstava. Veljko Šipetić kaže da su se svetlo obradovali ukućani, ali i domaće životinje. Životinje su se bile navikle na struju, baš je bilo nezgodno kad nije bilo. Jagnja su, ne znam još nešto snašla, kako se rodila sijala im je sijalica, sad nema struje 5 dana. Pa su bili u čudu i oni. Zahvaljujući Smederevcu, ovi domaćini nisu osjetili zimu, ali bez struje svaki drugi posao bio je praktično nemoguć. Telefon ne radi, internet nemamo. Šta će sad djeca, na primjer, kad dođu, svi su navikli na internet nešto da i ta opca srećom te nema te online nastave, ali da ima kako bi djeca funkcionisala, nikako. Veljko kaže da su već duže vreme slutili da će do ovakvog kolapsa doći, jer je elektromreža već decenijama u katastrofalnom stanju. Nije baš da se sve čupamo na snijeg, da je snijeg za sve kriv. Moramo da se održava linija, se zamene bandere, žice da se stave nove, žica 61. godine postavljena, pa do sad je mogla da, to je baš mnogo godina. A u domu Čedomira Šipetića doslovno se vodila borba za život. Žena mi na inhalator živi, diše, oče je kućerke u Čačak, za četiri dana ona mogla, tri dana, dva dana da umre. I tako da je spasili smo nju. I on kao i njegov komšija Veljko skidaju kapu momcima koji su dali sve od sebe da što pre reše ove probleme, ali apeluju na sve nadležne da se trule bandere i kasnije raskresi više ne guraju po tepih. Bili su uporni, radili su, nije njima lako, dubok sneg, mora da reše. Ili biće uvek varova, uvek problemi, uvek eto. Betonske bandere treba se udare svugde, jok samo negde i negde. Ukoliko ne bude novi padavina, potpuna stabilizacija u elektrosnabdevanju očekuje se tokom današnjeg dana, a ukidanje vanredne situacije najvjerovatnije u ponedeljak.